Pa šta da kažem posle ovakve utakmice? Prvo bih iskoristio priliku da čestitam ekipi Durkovića na osvojenom kupu, na treći put za redom, to je stvarno veliki uspeh. Čestitao bih mojim momcima na odličnoj borbi, vratili smo se kao što ste rekli posle 2-0, stigli smo do penala, tu je već, znate kako je tu, nismo imali sreće, promašili smo sve penale što je prosto meni neverovatno, ali šta je tu? Čestitao bih ovoj, zahvalio bih se ovoj publici što su došli u velikom broju i napravili ovu utakmicu još lepšom i većom.